Na štandu Ibolje Ševenj iz Hajdukova na Mlečnoj pijaci cena paradajza je 100 dinara za kilogram. To je srednja cena u današnjoj ponudi gde se kilogram najsitnijeg rajskog povrća nudio za 80, a najbolji za čak 150 dinara. Doduše, čim su videli kameru, ti prodavci su cenu isklonili kako se ne bi videla. Kao glavni razlog za ovakve nesvakidašnje cene paradajza, prodavci navode loše vremenske uslove zbog kojih je rod paradajza drastično umanjen. Mert nincs paradicsom, gyöngén termett az időjárás, viszonylag rossz hatása vannak rá. Eső, rengeteg eső, és tönkremét nagyon kevés termett sajnos. Hát egy kicsit talán, nem igazán, úgy vásárolok, csak befőzésre nem, csak enni veszik a paradicsomot. A befőzése drága. Sudeći po zvaničnim podacima dostupnim na sajtu javnog komunalnog preduzeća Subotičke pijace, cene paradajza u aprilu ove i prošle godine su gotovo iste. U maju ove godine su čak i jeftinije u odnosu na prošlu godinu. Ali, već u junu ove godine je paradajz skuplji za oko 20% u odnosu na prošlu, dok su avgustovske cene ove godine u odnosu na prošlu astronomske. Već sam ove sezone kupovala i za 80 dinara, a sad je 110, 120, tako da mislim da je skuplji. Pa skupo je, ali ga moramo jesti. Strašno velike, strašno. Skupo je dosta. Ne samo paradajz, nego sve. Nelogično je da uvozne banane i ostalo su jeftinije, a donose se iz Afrike i ne znam gde. Mislim, nelogično je, ali dobro, šta možemo, tako je. Pa nekako se, malo manje se kupuje, ali čovjek mora nešto i pojesti. Šta je razlog drastičnom poskupljenju ovog povrća? Ekonomisti imaju jednostavno objašnjenje. Rezultat odnosa ponude i tražnje kroji cene. To se odnosi i na neke druge vrste voća i povrća koje su poskupili. Dakle, pijaca kao jedan najprisutniji i svima jako lako razumljiv ekvivalent nečega što je slobodno tržište reaguje momentalno na promjene u ponudi. Tako da manja ponuda, veća cena pri nepromjenjenoj tražnji. Nema neke posebne mudrosti u tome. U Ministarstvu trgovine kažu da se cene osnovnih poljoprivrednih i industrijsko-prehrambenih proizvoda formiraju slobodno prema uslovima tržišta. Na povećanje cena proizvoda na zelenim pijacama prevashodno je uticalo povećanje kursa evra u odnosu na dinar, vremenski uslovi, odnosno elementarne nepogode, kao i povećanje cene goriva. Poskupljenje ovih proizvoda prevashodno su posljedica rasta inputa i inflatornih očekivanja, a ne povećanja tražnje, navode u ovom ministarstvu.